kako znaš da si mentalno zdrav ako si srećan? Ma nemoj, mislim, ko je srećan sve vreme, znaš. I onda kao, šta je dobar smisao? Onaj u kome si ti stalno srećan, pa to prosto ne postoji. Znaš, nego dobar smisao života bi ti bio da su tvoje radnje smislene. Znači, u smislu, to je stara jedna priča o filozofiji koja je baš zanimljiva, a to je da čak i da se tvoj život završi sada, naravno niko ne bi bio srećan sa tim, ali možeš da kažeš, ok, jer ja sam težio nekuda. Ja sam išao u nekom pravcu koji je bio dobar. I na kraju sada kada se opraštam s ovim životom, volio bi da sam bio tu duže, ali ovo je bilo okej. To ljudima fali. Znači pravac. A ti kad pritegneš svoj identitet i znaš ko si, znaš gde ideš, onda nekako vrlo je važno reći da sam ka maksimu gdje tamo nikad ne stigneš. Jer sreća je lepa samo dok se čeka, dok od sebe samo nagoveštaj da. A to je tako tačno. Što još od Heraklita na ovamo, to je ta priča kao pazi da ne dobiješ ono što poželiš, jer ti kad ostvariš svoj smisao, to je depresija. Znači, smisao uvek mora da bude takav da nije potpuno uhvatljiv, nego da hvataš njegove delove.